Gradonačelnika Požarevca sa saradnicima je obišao radove koji se obavljaju na zgradi nove bolnice. U pitanju su građevinski radovi koji se realizuju uz finansijsku pomoć grada Požarevca, a više o tome koji će deo nove bolnice najpre biti pušten u funkciju, govori direktor ove zdravstvene ustanove. Mi smo danas naše goste upoznali sa radovima na novom objektu Požarevačke bolnice, dokle su ti radovi stigli, jer to značaja. Znate da grad Požarevac sufinansira i pomaže opštoj bolnici u ovom projektu. Mogu da kažem da su radovi negde na 70% od predviđenog projekta. I očekujemo za jedno mesec, mesec i po dana da građevinski deo bude završen. Posle će da usledi opremanje ovog dela završenog objekta i očekujem da do kraja godine taj objekat bude u funkciji. To jest ovaj deo prizemlja koji će biti poliklinika za ortopediju, hirurgiju i ginekologiju sa akušerstvom. Bez pomoći grada ovaj projekat ne bi uspeo i sad mi ne bi bilo ovde i građani ne bi očekivali da dobiju jedan zdravstveni nov objekat sa mogućnostima da se pruži kvalitetna zdravstvena zaštita, a zajedno sa gradom mislim da ćemo nastupati ka republičkim organima i ministarstvu da bi nastavili radove i završili objekat do kraja. S obzirom da je ovaj objekat počeo da se gradi pre više od dve decenije, mi smo preuzeli aktivnosti ispred lokalne samouprave, iako nama nije to u nadležnosti, već republičkih institucija. Uspjeli smo da dobijemo saglasnost da možemo da učestvujemo i takav su kod nas zakonski propisi. Jer pre svega to je zasluga i građana koji treba da imaju ne samo dobru primarnu zdravstvenu zaštitu, nego i sekundarnu, da je naša gradska bolnica već u takvom stanju da je treba više objekata da se renovira i da se napravi. Ovaj objekat stoji i mi smo izdvojili, znači, 65 miliona dinara učinka, aktivnog učešća 23 miliona, a onaj ostatak do 65 miliona, to je garancija za učešće u IPO programu sa rumunskim partnerom oko kompletnog završetka ove faze radova. Normalno da stanje radova, kako smo ih vidjela i vi ste prisustvovali, da je s ovim procentom koji jeste i da smo zadovoljni da izvođač radova Jugogradnja, tako? Yes. Iz Beograda je radi u rokovima ugovorno predviđenim i da će ovi radovi biti na vreme završeni. Ono što je bitno da sigurno mi, pored toga što imamo isključivo obavezu prema primarnoj zdravstvenoj zaštiti i to Domu zdravlja u Požarevcu, na kojima takođe i ove godine i narednih godina ćemo raditi do obezbeđenju sredstava za osavremenjavanje i boljih uslova rada u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, a što ne znači da nećemo učestvati u saglasnosti i dozvolu Ministarstva nadležnog zdravstva da učestvujemo u završetku ovog objekta, jer su građani za to zaslužili i normalno mi pre svega u interesu građana ovo i radimo, jer oni su najvećim delom i dali sredstva putem onih svojih obaveza koje imaju prema lokalnoj samoupravi. Možete li sad u ovoj fazi gledati koliko ima i šta?